Dobro večer, Indeks Vanessa, pušite mi kurac, izvolite. Samo sekund da čujemo. Kako? Reci, reci, gospođo. Ja, veliki Indeks. Dobro, šta ćete od priloga? Brže malo pričajte, ovde mi zagorela pljeskavica. Pavlaka, Pa, Udnebes. čekaj da namažem! Pavlaka! Pavlak, Udnebes. Sačekaj, brate, Pavlaka, Urnebes! I? Hoćeš krastavce, buđavi su. Paradajz. Dobro, paradajz. I? Paradajz je, nije domać. Paradajz, paradajz. I, hoćeš još nešto, hoćeš tucano malo da ti dodam. I daj malo origana. O, nemam origano, nije to pizza, jevo ti. Šta ćeš origano stavljati u Samo indeks? malo. Dobro, i hoćeš doći ti po to ili da ti ja donesem do kuće? Onda daj tucan, tucan, da ga zatucam. Da ga zatuca. Dobro, stavio sam tucanje, ajde, da, hoćeš dolazi ti po to.